I veliki pozdrav svima, sa vama je Vukan Nestorović i dobrodošao u moj novi video. Ljudi, današnji koji poigramo Farming Simulator 18. Evo ljudi, novo da igramo i sad da nam očita. Evo, samo da nam očita i počinjemo da igramo. Samo ako je ovo, evo, počinjemo polako, evo tu je hapon. Mi ćemo ovo sad prodati. Evo, sad će promo. I sad će počinjemo da kupimo samo jednog guseničara, fenka i marse. To je to neki, oto. Ne, to nećemo kupiti, nego ovo. I kupit ćemo to. I ljudi, evo tu, sad. Vidite. To smo kupili, sad treba kupiti samo neku prikolicu. I evo nađemo sad neke prikolice. Kupit ćemo ovo. Kupit ćemo ovo i to i to je to i kupit ćemo naravno i jednu njivu, ona košta 1200, dve njivu sada će kupiti i tako da to je ljudi to od ovog videa. Ako vam se svidio, sad pogledajte, bacite like, subscribe, ćao. Evo ljudi, sad nastavljamo, kupili smo dve njive i ovo, sada počinje, sad otkočinjamo i zakočinjemo ovo. I sad idemo da vozimo. Evo, sad. Sad ćemo posaditi kukuruz. I poslije će ga pravimo u silažu. Evo, samo da kupimo sad njive. Evo, idemo mi polako sad. Pogledamo ovo i desno, evo ima neko, ako njemu idemo. Evo možda ono skrenemo mi. Evo idemo po putanje. Evo sad će, blizu smo njive. Možda ću kupiti jedan sad kamion, pošto imam dosta para. Ne, ne vidjet ćemo. Evo, ovo sad će. I to da skladamo. Evo, tu njevu samo nisam kupio. Neću nju, ona je mnogo malo, 70.000 treba je platiti. Ove su baš dosta velike. I one su baš... E, ovdje će skrenuti u stvara. E, sad idemo... Kompa nećemo. Uzet ćemo sad ovo. Zakačit ćemo... Ovo. I sve. I možda kupimo, sad će kupimo neki traktor, a ovi su mnogo slabi. Sad ću uzim, treba mi jedna valtra, fend, hop, mora kupiti česku. Zelen mi treba. Fend mi jedan treba, kad sve nećemo. Ovo nam jedan treba. I tu idem. Evo mi ide. Sad mi to radimo. No, ja ću odmah se. Nastavno, sad će mi ovdje. E, ljudi, da, o, nismo prodali ovo. To ne treba, ne treba nam. Sad moramo ići da uzmemo ovo. I da postavimo kukuruz. A tu imaš da birate pčanicu. Ovo, vidite, ljudi. A ja, mi ćemo na kukuruz. Mislila se mi, evo. Opa, ja. Evo, idemo sad. I ljudi, idemo sad poslove. Ulazimo.
Uvijete, uvijete drugi. Ne, ljudi, to sam samo htio pokazati. I to je to bilo za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i subscribe. I tako se vidimo. Ljudi.